Ej, hvala ljudi. Dobri smo za ponedeljak, nije loše. Vidio sam, onaj momak tu u sredini, on zeva. On je zevao dok smo mi pevali. Možda neko i spava. Ali da ti kažem, ti. Ali da ti kažem, ne bi zevao kad bi znao da možda tvoja devojka nije došla zbog dobre muzike, nego možda zbog nekog od nas. Da. Opa! Ništa, idemo dalje. Ja te volim, a ti si krmašica. Evo i to je dve... Ove dve prelepe krmašice u prvom redu. Molim vas, ustanite. Stanite na stolice da vas svi vide. To su najbolji primjerci novosadskih krmašica. Da, evo vidite. Molim vas, aplauz! Pogledajte. Predivno. Idemo, za to vredi pevati. Šišao i u tuče i kad je išao.